Ćao, ja sam Nala. Možda niste znali, jer ja sam Markov pas. Skoro sam napunila 1 dana. Marko kaže da sam sada odrasla, ali ja ne znam šta mu to znači. Živim sa bratom Kajijem i iskreno mnogo ga volim, ali mislim da ga nerviram jer bi se stalno igrala. Ponekad se još popiškim ili pokakim u kući, a trudim se da shvatim zašto se ljudi čude zbog toga. Volim da se sunčam, gledam TV, idem kod bake i dete, a najviše volim da spavam. Danas me Marko vodi na jedno posebno mesto povodom mog rođendana. Ja pomislila sigurno je parkić. Kad odvete me u radnju, i to kakvu. Nova 5 centra radnje u bulevaru Kralja Aleksandra blizu depoa. Ljudi, tamo ima svega. Garderoba, hrana, poslastice, igračke, kreveti, sve za nas ljubimce. Birali smo i moj rođendanski džemper. Ja sam se pravila da znam šta radim, a on se pravio da me razume. I upoznala sam 1.000.000 drugara i neke ogromne životinje sa krilima. Čini mi se da to nisu psi, ali su prelepi. Nisam smela da ih njušnem, ne znam zašto me to nisu pustili. Uglavnom, ako ste iz kraja, naterajte svoje vlastike da vas dovedu u novu 5 centra radnju. Ja sad odu kući da tremnem. Ćao!